nije malo, to je zapravo prilično puno, a gore, dole ima jedno milimetar otprilike. Nažalost, takva je situacija. Želim da pokažem šta će biti ugrađeno u Suzuki DRZ 400 SM 2006. godina, kilometraža 28.000. Ovde sam složio sve što je spremno za ugradnju, delovi su svi najzad stigli juče. Dobro, ovo nije ništa fancy, u pitanju su gripovi, znači ručice, Loctite koji će biti korišćen, Blue tamo gde je to potrebno. Ovde je ulje, Ipon 10 V40. Ovde su novi lančanici, 15, 44, inače pored toga imam još i 47, imam i 41 i još imam 14 prednji lančanik, zato što imam dva seta točkova, imam Supermoto točkove koji su, evo ih tu, i imam Enduro točkove koji su trenutno na bajku. Ovde je set ležajeva, tu su radilica, znači ovo je od korpe kvačila i tako dalje, sve što je potrebno. Ovo je nešto što je, nažalost, da tako kažem, vrlo skupo. Možda i to nisam morao da kupim, ali sam hteo da budem siguran i bezbedan. U pitanju su dihtunzi ili semerinzi, vodene pumpe, ali oni keramički unutra što idu, što su skupi haos. Ovo je JD Jetting Kit koji je za DRZ 400, kao što tu piše, iza koji karburator, malo da se motiviše, sam karburator da tako kažemo. Znači sam ovaj kit ugradio već pre izvesnog vremena i veoma sam zadovoljan. Ovde je isto jedan set za reparaciju karburatora, u suštini karburator je dobar, ništa ne curi, sve je u redu, ali želim gumice da sve promenim, podlogice, platnice i sve što treba da bude u karburatoru novo i onako kako treba. Ovde imam jedan komplet set svih dihtunga za ceo motor, naravno tu su i oni gumeni, svi mogući dihtunzi isto i za vodenu pumpu i tako dalje. Ovo je još, ovde imam dihtung glave naravno, međutim ovaj dihtung glave neće se ugraditi, zato što je ovo standard za standardnu veličinu 90 mm cilindar, to jest klip, nego će se ugraditi ovo su Athena dihtunzi za Big Bore Kit. Tu je isto još jedan komplet, naravno ovde imam i gumice ventila. Zašto ću ovo ugraditi? Naravno zato što imam ovo. To je stiglo isto juče, u pitanju je Athena Big Bore Kit, brand new, glanc novo, sve skroz, nikad pipnuto, taknuto, ja otpakovao kutiju, evo je kutija, tu su naravno karike i tu je sve što pripada klipu, spremno za montažu i ovo je klip 94 mm ekstra, fino, lepo, novo, sve kako treba. I naravno da ne zaboravim, ovo je radilica. Radilica, zapravo sam menjao klipnjaču, ovo je glanc nova klipnjača, Prox je brand. Reparaciju toga je radio u Sremskoj Mitrovici, mislim da se majstor preziva Ranisavljević, ali očigledno je poznat onima kojima je ovakva usluga bila potrebna, tako da i bio je mali luft gore dole nam luft naravno ne treba, to bi se samo povećalo, onda je to zamenjeno, tako da je sada praktično sve što će se ugraditi u tog DRZ-a brand novo, potpuna generalka da bude sve cakum pakum. Inače želim da kažem zapravo zašto sve ovo snimam. Snimam naravno sebi za neku uspomenu, da znam šta sam radio, ali sa druge strane snimam i zato što danas, sutra, nekada, kada budem prodavao ovaj motor,
da onaj ko ga bude kupio zna šta je rađeno i kada je rađeno. Kao što sam rekao, motocikl ima oko 28.000, možda malo više od 28.000 km i neka bude jasno, sve dokumentovano, šta je ugrađeno, ko ga bude kupio, taj će znati šta je unutra. Inače, cela mašina od DRZ-a se nalazi ovde. I sva je naravno rasklopljena i u kutijama. Ovde je jedan deo bloka, ovde je glava, ovde u svim ovim kutijama, evo da je tu menjač, tu je ovo, tu je ono, sve što treba. Ovde je stari klip, tu je dekla, eno da karburator tamo, iza, ovo je ispod stator i u ovim kutijama još se nalaze bregaste i sve ostalo. Ovo su naravno svi šafovi, lepo složeni, nacrtane šeme u 2 reda, tako da sve je spremno, sada je došlo vreme samo još da se polako sve to ugradi. I eto, nadamo se da će u roku par dana sve da bude kako treba i da će mašina dobro da radi. Toliko za sada, pa idemo dalje.